Radimo već 3 mjeseca ovu dionicu. Radovi koji su rađeni su bili na povećanju kolovozne konstrukcije. Radili smo proširenje bankina, radili smo betonske bankine. Sad trenutno radimo na odvodnjavanju kolovozne konstrukcije, radimo betonske kanale, drenažu. Radili smo propuste koji su bili 16 i spremamo se polako da skidamo sloj asfalta i da krećemo asfaltiranje ove donice. Kada bi kompletni radovi trebalo da budu završeni? Šta je ono što predstoji još uvek na ovoj donici? Pa, predstoji još dosta radova vezanih za odvodnjavanje. To su ti kanali i te drenaže. U suštini krećemo deo po deo deonice da pripremamo za asfaltiranje, da asfaltiramo. I do kraja građevinske sezone završavamo kompletnu deonicu. A nadamo se da će to da bude do 1. novembra sad. Vidit ćemo. Ono što je jako interesantno je da se radi na dosta lokacija u okolini Pirota. Pa naša firma AD Drumovi radi na dosta lokacija u okolini Pirota. Sad trenutno radimo drugi sloj asfalta kod Sukova, od Sukova do Puste Držine. Sutra krećemo deonicu, to je bitna informacija, od Sadikovog bunara do Blato, do sela Blato. Radimo deonicu u Smilovcima, u Lukavici, Slavinju, isto deonica. I čeka nas još puno posla narednih godinu i par meseci, koliko je i naš rok za završetak radova svih deonica.